Dobro jutro, želim još jednom, dragi gledalci, pratite Novo jutro i u ovako ranom zorom bavimo se nekim zdravstvenim temama, dajemo savete, rešenja. Ovoga jutra pričamo o gastritisu koji jeste često oboljenje, ali zašto se najčešće javlja u prelaznim godišnjim dobima, između ostalih tema, i to je tema za specijalistu kvantne medicine, doktora Vladimira. Imam problem kad dobiju, ne znam, onaj širok dijapazon lekova, a još imaju gastritis i onda to bude ozbiljna muka. Tu je kvantna medicina da nađe neko drugo rešenje u odnosu na ove do sadašnje. Sprezi sa konvencionalnom, znači ne isključuju jednu drugu, ali postoje neki problemi koje vi na potpuno drugačiji način rešavate i ceo taj pregled uz pomoć biorezonantnog skenera bez zračenja gde može čitav organizam da se sagleda je ono što pacijentima naročito odgovara. Volila bih sad za kraj da pomenemo alergije. Evo, ovo je taj prelazni period kad čekamo proleće. Mada sad više za alergije i nema pravila. Čini se da u toku čitave godine i čini se da ljudi koji nikad pre nisu imali problema da prvi put postanu alergični na nešto sa 40+, što je negde bilo rezervisano za neko mlađe doba, pa kao ceo život imam alergije i kao navikao sam. Jel vam se daćih problema, naročito u ovom periodu, a i ovo što vi kažete do koje 2050. Svaki drugi će imati alergije na nešto. I na ovaj vid lečenja, naročito kada su alergije i neke druge boljke u pitanju. Dolaze